Vratili smo u Jagodinu. Divno mesto u samom srcu Šumadije. Kažu da se ovaj grad, zbog lepote kraja u kom se nalazi, još od 16. veka nalazi u raznim hvalospevima putopisaca koji su kroz njega prolazili. Ali mi ovde nismo u prolazu, nego da se igramo kviza. Krećemo u potragu za takmičarima, ali pre toga moram reći pravila. Dve runde, tri vrste pomoći, 15.000 dinara je maksimalni iznos koji se može osvojiti. Međutim, u ovoj sezoni, koliko takmičar odgovori tačno na sva pitanja, a ne iskoristi ni jednu vrstu pomoći, ukupan iznos se duplira, pa se može osvojiti čak 30.000 dinara. Vreme je, naravno, ograničeno i meri se štopericom, jer ja sam Uroš Jovčić, a ovo je Štoperica. Evo nas ispred Jagodinskog pozorišta. Vidite, ljudi moji, kaže 75 godina postojanja. Tradicionalno krećemo iz pozorišta. Prvo da vam kažem, ovde sam dosta puta bio, igrao predstave za dane komedije. Mislim, jo, komedije, jo, za dane drame, ja. Naravno, dani komedije, divne predstavice, divan teatar, ali nismo sad tu da gledamo tu pozorište, nego igramo se kviza. Da li ćemo naći ubrzo nekog takmičara? Saznaćemo za 3, 2, 1. Dobar dan, dobri gospodine. Dobar dan. Da li imate možda želju da učestvujete u kvizu Štoperica? Zašto da ne? O, vrh, ja sam Uroš. Ja sam Makso. Drago mi je, Makso, pa divno čoveče. Si ranije možda gledao Štopericu? Naravno. Ja znaš možda pravila kviza? Pa, od prilike. Ćemo zajedno da prođemo? Može. Ajde ovako sad malo da te kao propitam pred ono rundu broj 2. Slušaj ovo. Koliko imamo pitanja u prvoj rundi? 3. Bravo, majstore. Jel odgovaraš ti ili možda neko drugi? A ne, u prvoj rundi odgovaraju drugi, a ti odgovaraš u drugoj rundi. Mi sad tražimo tebi pomagače. Tražimo nekoga ko je... E, vidiš. Ćao, majstori! E, tražimo nekoga ko je nekad nešto majstorisao. Pa ćemo njih? Pa de, oni... Neće se čuje, razumeš, ako ih budemo. Ali možda gospodin je nešto majstorisao da nam pomogne. Nekada. Jel jeste? Samo da vas pitam, da li ste nekad u životu nešto majstorisali? Jeste. Jeste. A da li znate kako na slovo H nazivamo prostor u senci pod drvetom ili pod suncobranom? Hlad. Hlad je tačan odgovor, gospodine. Svaka čast, divni ste. Hvala što ste izdvojili vreme. Odo smo mi dalje. Hvala puno. Hvala. Idemo, mili moj, da vidimo. Gde ste, Malkinje, kako ide? Gde si, Bađo? Še ima? Nema ništa blea. Da vidimo. Dobran, ste vi možda raspoloženi da nam pomognete? Da odgovorite na dva lagana pitanja da gospodin ode u rundu broj 2. Vidi štoperica. Samo me zanima, da li ste možda nekada nešto majstorisali? Možda nije. Jeste malo. Dovoljno, dovoljno. A da li znate, biceps, triceps i kvadriceps su vrste čega? Šić. Tačan odgovor. Hvala vam puno. Izvinite na smetnje. Divni ste. Prijatno. To, brate moj, uspeli smo. A? Kako smo brzinski, dva pomagača, dva tačna odgovora. A vi ste na malci, gde ste, kako ide? Možemo mi. A vi ste malci, mnogo za pomoć. A, kad malo porastete, možete. Dobri su, barem ko će da pomoći. Da, divni su. Za pomoć nekada u suštini ne mora nužno svako da ima 18+, jel, kad je pomoć u pitanju, ali bar tu blizu da bude. Ne znam da li gospodin raspoložen da nam pomogne? Može, hvala vam puno, izvinite na smetnji. Samo da vas pitam, da li ste nekada nešto majstorisali? Dešavalo se. Nekada. Dobro. A da li znate, prema izreci, kaže, ako nisi pukovnik, onda si... Pokojnik. Tačan odgovor. Vi ste divni. Hvala vam puno. Nema da čeo. Jel često pitaju, jel ima posla? Pa, pitaju. Jel ima? Pa ima. Kako držite se lepo, rajde. Hvala vam puno. Izvinite na smetnji. Al, brate moj. Pa kako smo mi sad izdominirali u prvoj rundi. Mogu ti reći, nisam se nadao da ćemo ovako lako, brzo i gotivno naći pomagače. Sad ćemo lagano, pa dobro smo prošli. Ti zadovoljan? Za sada. E, si nekad učestvovao u nekom kvizu? Ne. Ne, znači ovo je prvenac, a? Da, prvenac. Ao, prvenac, dobri moj. Ti si ovde zaradio za garantovanu sumu od 3000 dinara i to tebi niko ne može da uzme. Ovo ću ti predati, ali posle runde broj 2 idemo sad do štoperice, malo da proverim tvoje znanje. Može. To, ajmo. Hvala, hvala, divni ljudi. I evo nas, to je bio runda broj 2. Dobri moj Makso. Ja ne kažem Dejane, ali ovde poznati si kao Maksa, je li tako? Tako je. Inače, ljudi moji, jagodinski Tobey Maguire. Pa čekajte, pa gledajte ovo. Znači, treba majke me te zove čovek da ga ono, da ga stand-inuješ, da ga menjaš. Pa sam ja primetio mnogo paučine, sad ja znam zbog čega je. Ej, pa da gleda ima malo udela u tome. Ima, dobri moj. Drago mi je da smo uspeli dođemo do runde broj 2. Tako da vidi, ovde si sad svoj na svome.
Pomagali su ti malo pre pomagači, ali vidi, to je sad gotovo. Sad samo pamet, pitanja, štoperica i tri vrste pomoći. Dobro. Pazi ovako. Sa kim je Kraljević zamenio identitet u priči Marka Tvena? Vreme sad. Jesi čuo tu priču? Kraljević i... Prosjaci. Pa bravo, mislim, nisu više nego je... Dobro, prosjak. Prosjak je tačan odgovor! Bravo, majstore! Tačno, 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 Kraljević i prosjak. Idemo dalje, može? Može. Restartujemo štopericu, novih 20 sekundi za tebe tu. Kaže ovako. Kako se naziva metoda koja uz pomoć lekova dovodi do isključenja bola ili izazvanog sna tokom operacije? Vreme sad. Anestezija. Bravo, majstore. Anestezija, nikad više, nikad ti ja. Mogu bi u Zvezde Granda. Znam da pevam. Znaš gde bi im bio kraj. Ali ovako nema vesa. Nije meni ni loše ni ovako. Lagani smo i ovako. Tako je. Tačan odgovor, dobri moj. Anestezija, restartujemo štopericu, 20 sekundi novih za tebe. Evo ga za tebe pitanje, broj 3, glasi ovako. Komodo je vrsta koje životinje? Vreme, sad. Komodo. Komodo. Gušt. A, šta si rekao? Gušter. Aha, jel? Da. Hoćemo to da bude konačan odgovor? Ajde, neka bude konačan. Ajde, nek bude, pa nek ide život. Pa, to je. Tačan odgovor, Komodo je gušter, bravo, evo vidio sam ovde neki klinci govore zmaj, zmaj, inače jeste taj veliki gušter, se inače zove Komodo Dragon, Komodo zmaj, tako da ni oni nisu bili u krivu, ali koliko ja znam, zmajevi ne postoje, tako da, ili su nekad možda postojali? U priču. Mada ko gleda Game of Thrones, on, jer tako? Uvek postoji. Uvek postoje. Dobri moj, Makso, tri pitanja, tri tačna odgovora. Dobro, napredujemo za sad, mogu da ti kažem. Vrhunski čoveče, ostao ti je drugi set, još tri pitanja, ali imaš i tri vrste pomoći. Okej? Okej. Idemo na pitanje broj 4, koja dobri moj za tebe glasi ovako. Siriza je levičarska partija u kojoj zemlji? Vreme sad. Siriza. Siriza. Yes. Uzeo bih pomoć. Može. Koji će vam pomoć? Hoćeš da olakšam, da pretražimo, da preskočim? Mislim da preskočimo. Ajde da pretražimo. Ajde da pretražimo, zašto da ne? Vraćamo 20 sekundi. Dajte pretraživač. Thank you very much. Evo ga. Evo ga. Zar nije najgotivnije zanimanje dodavač para i ovaj tableta? Mislim, ne tableta, nego tablet. Mada, ima svačega. Za malo vam je pao rejting. Kaži mi samo... Samo sekund, izvini. Dakle, ovako, dobri moj, ukucaj, kaže ovako. Siriza je levičarska partija u kojoj zemlji, ispod dole plavo je enter, kad stisneš enter, kaži mi da i ja pokrenem štopericu. Dakle, Siriza je levičarska partija u kojoj zemlji. Može? Vreme? Evo ga. Ajde, dobri moj, šta kažete? Siriza. Levičarska partija u kojoj zemlji? Siriza, Siriza. Šta kaže, ajde, još malo vremena imamo. Grčka. Jer tako je, bre. Ajde ponoviti opet. Grčka. Ma to, kaže, da te svi tako lepo čuju. Grčka je tačan odgovor. Snašli smo se, vidi, 6 sekundi pre kraja. Dobri smo, Snašli smo se, dobri moj. Pametno si iskoristio pomoć, lepo si ti to i našao, tako da idemo sad dalje, može? Može, naravno. Pitanje broj 5 za tebe glasi. U kom gradu je 1868. godine postavljen prvi semafor? Vreme sad. A ja ću ti pomoći, nije u Jagodini. Ali Jagodina se tad zvala i drugačije. Svetozarevo. Opa! Idemo. Ajde, u kom gradu, šta misliš? Možemo da preskočimo u pitanje, pomoć? Može, naravno. Zaustavljamo vreme, preskačemo. Ja ću ti reći, in London.
u Londonu, u Londonu. Kaže, nisam bio siguran, ali... Ali bi rekao, si mislio na englesku, na London, ovo ono? Pa, bilo mi ili London, ili neki drugi grad u Americi, ali da. Washington. Dobro, tad u London, stvarno, Engleska je imala ozbiljnu industrijsku revoluciju u to vreme. Mislim, stvarno su bili ozbiljni tih godina, tako da, pazi, ja kaže, prvi semafor je postavljen 10. decembra 1868. godine u Londonu, a konstruisao ga je John P. Knight. U to vreme automobili još nisu bili u upotrebi, ali je saobraćaj bio opterećen pešacima i zapregom. To je bio mehanički saobraćajni znak kojim je upravljao policajac. Imao je obojene trake u crveno i zeleno, koje su pokazivale da li je kretanje dozvoljeno ili ne. A tokom noći su obojene trake osvetljivali fenjeri. Taj semafor je za manje od mesec dana eksplodirao i ranio policajca koji je njime upravljao. Dobri su. Zanimljivo. Interesantna priča. Evo, sam i pročitao. Da, čovječ, eto, trivica, jedna fina. Tako da, eto, ljudi moji, sada znate. A deki moji dobri, idemo na posljednje pitanje za tebe. Može? Kom atletičaru je oduzeta zlatna medalja i poništen rekord u trci na 100 metara na olimpijskim igrama u Seulu 1988. godine. Vreme sad. Može da mi pomođe, da mi pomogne? Hoću, dobri moj. Zaustavljam, vraćam, pročitat ću ti ovako. 4 odgovora, 1 je tačan. Može? Može. Dakle, vidi ovako. Znači, kom atletičaru je oduzeta zlatna medalja i poništen rekord u trci na 100 metara na olimpijskim igrama u Seulu 1988. godine? Carl Lewisu, Ben Johnsonu, Jesse Owensu ili Morris Green? Vreme sad. Znači, Carl Lewis, Ben Johnson, Jesse Owens, Morris Green. Ajde, neka bude Morris Green, ali nisi siguran. Dobro, e sad ovako. Da li je tvoj konačan odgovor Morris Green? Jeste. Pa nije tačno, brate moj, nije. Nego Ben Johnsonu, Ben Johnsonu, 25% šanse. Ali eto. Nisam bio siguran, ali dobro. Dobro, nije lako pitanje, mogu ti reći. Pazi, kaže ovako, iako je postavio svetski rekord na 100 metara za 9,79 sekundi, posle 3 dana je utvrđeno da je bio dopingovan, zbog čega mu je rezultat poništen i oduzeta zlatna medalja. Nakon otkrivene prevare, Carl Lewis je osvojio zlatnu medalju. Eto, sad znamo nešto novo. Žao mi je, dobri moj Dejane, dobri moj Marko. Lepo smo se podružili, malo smo se našalili, igrali smo se. Ti stvarno jedan divan takmičar, hvala ti mnogo što si učestvovao. Hvala tebi. I dobro, pazi, zagarantovana suma, ali vidi, otvorili smo sva pitanja, dobar si bio, tako da ne mogu da grešim dušu. Ajmo, ljudi moji, jedan veliki aplauz za našeg takmičara, za našeg Maksu, za našeg Spidermana. Oh, yeah! Dajte vamo kovertu. Dolazi u tvoje ruke. Izvolite, molim te samo da prebrojiš. Hvala. Hvala ti puno, dobri moj. Čuvaj se, budi nam dobar u zdravlju da potrošiš, popiješ, kupiš nešto za sebe. Hvala. Pa možemo i na piće. Može na pićenca, nego kako. Vidimo se posle. Vidimo se. Čuvaj se. Ćao, Makso. Eto, ljudi moji. Nažalost, za Maksu zagarantovana suma od 3000 dinara. Borio se i on kao lava, ali šta da se radi, malo nas je atletika omela u tome. Ništa, ako mislite da možete bolje, dođite, ne bojte se, ljudi moji, pa ja jedva čekam. Idemo dalje. Nalazimo se, kao što znate, u Jagodini. Evo nas ispred crkve Svetog Petra i Pavla. Prelepa crkva, odavde mi krećemo u potragu za takmičarima. Inače, kako sam čuo, kaže, u Jagodini ima 5 lepih crkava. Samo sad ne znam kako se sve zovu, ja se izvinjavam. Ali kažu da su sve divne i lepe. Kažu da je najstarija možda Sveta Petka valjda, ili Sveti Arhangel Mihajlo, preko 200 godina. A ja krećem u potragu za takmičarima. Možda sam već pronašao takmičara. Pa možda. Pa možda. Dobri gospodine, ja sam Uroš. Bojan, drago mi je. Drago mi je, Bojane. Možemo na ti.
Možemo, naravno. Bojane, dobri moj, malo proveri znanje, se družiš s nama. Pa volim kvizove, može. To mi kažeš. Učio sam nekad ranije u nekom kvizu. Nisam. Ne, ali znači, gledam stalno. Divno, proverac. Da. O, to volim da čujem. Štopericu si pratio? Jes, jes. Okej, okay, znaš li možda pravila kviza? Pa znam, ako se nisu menjala, znam. A nisam, nisam pazi, skoro gledao. Imamo jednu novinu. Koji? Znaš da imamo dve runde? Da. Upazi, prva runda je ovaj tri pitanja, ne odgovaraš ti, odgovaraju to pomagači. Znam, da. A slušaj, u drugoj rundi znaš da imaš tu neke pomoći, znam, kako to ide. Ako odgovoriš tačno u drugoj rundi, na sva pitanja, a ne iskoristiš nijednu vrstu pomoći, možda osvojiš 30.000 dinara. To je super. Ona mi je novina, to je divno. To je, ja ti želim svu sreću, daj, drugu baš rundu ćemo posle. Daj, ajmo baš sad da nađemo pomagače. Pritom, znaš da sad ne može baš svako da nam pomogne. Da, treba neki uslov. Tako je. A uslov za danas je, vidi, ko je nekad preskočio neki obrak. Okej. Okay. Evo možda divni gospodin da nam pomogne. Jeste raspoloženi, gospodine, da nam odgovorite na jedno pitance? Samo da vas pitam, da li ste možda nekada preskočili neki obrok? Obrok? Obrok, da. Naravno. Da, a da li znate, minus i minus, šta daju? Plus. Tačan odgovor. Svaka hvala vam čas puno. Izvinite na smetnji, čuvajte se. Idemo dalje, bravo. Uu, evo ovdje da vidimo neke. Može neki pomagač. A ako nećete, nećemo da vas uznemiravamo. Za... Ko je u kačketu? Oj, dođi da nam pomogneš, druže. Dobar dan, poštovanje. Hvala ti puno. Jesi nekad možda slučajno preskočio neki obrok? To nam je predstavno. Redovno. Redovno, dobro. Pazi ovo. Gde se kači luster? Pa na plafon. Pa tačan odgovor, plafon. Nije bilo teško. Evo, vidiš. Pa, pratimo vaše, pratimo ovo. Hvala, divni ste, divni ste. Sve najbolje. Evo, od srca leva. Sve najbolje želim. Gde ćemo sad, dobri moj, a? Hoćemo kad dole, ajmo kao vamo. Da, samo su tamo radovi. Aha, onda ćemo... Okej, okay, vratit ćemo se mi samo da mi nađemo ovde nekog pomagača, pa ćemo i da se vratimo. Samo da vidimo ko je raspoložen, samo da nas nešto ne zgazi. Ja sam stvarno mislio da je ova pešačka zona. Evo, gospodin, bicikl. Hoćete vi, gospodin, da nam pomognete? Izvinite na smetnji. Samo da spitam, dojste da vas nešto, ne daj Bože, ne zgazi, izvinite. Da. Da vas pitam, da li ste možda nekada preskočili neki obrok? Mi, na primjer, uspavali se, da, preskočili da, dolazak, da, da. Jeste. A da li znate, izletište Đurđevo brdo da nalazi se u kom gradu? U Jagodini. To je tačno odgovor. Vi ste divni, gospodine, mnogo ste nam pomogli. Hvala puno, živi hvala bili. Uživajte u danu, prijatno. Sve najbolje. Brate moj, vidimo. Pa, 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 ra, pa. Evo, završili smo, dobri moj, rundu broj jedan. Ale, ale, a? Vidi, ovde ti je kovertica, ovde se nalazi 3000 dinara. To je tvoja zagarantovana suma, to ne može niko da ti uzme. Super. Mi ćemo sada da se prošetamo do štoperice, runda broj 2, da proverimo malo tvoje znanje. Može? Jedno čas. Ajmo. Dobro došli, evo nas, runda broj 2. Sa nama je, kao što znate, Bojan. Bojan, dobri. Evo ga, rešio je da odgovori tačno na svih ovih 6 pitanja. Pa da. Kaže, ranije nije učestvovao u kvizu nisam, nekom, nisam. Zato će sad da pokida. Ja ti želim, Bojane, svu sreću, hvala, pa da vidimo. Hvala. Kako stojiš, dobri moj, sa pesmama Miroslava Ilića? Po? Dobro, da, ajde da vidimo. Pazi ovako, prvo pitanje. Kakva je žena u naslovu pesme Miroslava Ilića? Vreme, sad. Da li znaš to? Kakva je žena? Jedinstvena. Ajde, pomoć. Pauza, hoćemo da... Hoćeš ja da ti olakšam? Znam, božanstvena. Pa čoveče, pa ajde, koju ćemo pomoć? Moramo neku da uzmemo. Pa... Koja ti je onako kao najslabija? Koju bi prvu da iskoristiš? Možda ajde da sačuvam... Ajde tu za... Kako se zove? Da ti ja olakšam, da. Ajde, ovako. Ja ću da znači restartujem, znači šta, je li božanstvena ili božanstvena? Božanstvena. Pa božanstvena, evo, krenulo vreme, zaustavljeno vreme. Tačan odgovor! A znaš kako ide pesma? Znamo, sad stao mozak kod jedna. Zvezda nas ljubav kao noć i dan. Ejao. Ok, idemo dalje, može? Može. Restartujemo štopericu, novih 20 sekundi je tu. A pitanje broj 2 za tebe, dobri moj Bojane, glasi. Koji padež u srpskom jeziku služi za dozivanje i obraćanje? Vokativ. Vreme. O, siguran? Yes. Hej, odgovaramo na to pitanje. Hej, vokativ, ovo je tačan odgovor. Hvala divni ljudi, hvala za ovaj divni aplauz. Bravo, majstore. Okej, okay, ček, samo da ga... Ajde, restartuj se. Restartuj se. 20 sekundi tu.
A pre nego što ti pročitam pitanje broj 3, pitaću te, pa da nam kažeš ako želiš nešto više o sebi, ili šta radiš, čime se baviš, imaš hobi. U selu, u Belici, bavim se poljoprivredom, voćarstvom. Divno. Kako ide? Šta sadiš? Pa da, višnjarstvom se bavim najviše. Super, višnje, okej. Jel nešto prodaješ, izložiš, praviš džemove, marmelade? Pa da, imam 3 hektara višnje. Ne, izvoz. Izvoz, znači, dobro, svaka čast. Jel stižeš nešto, hobi neki? Pa ne, baš nešto. Volim tako čitam se. Opa, dobro, da, lepo. Volim i dalje. Završio sam pravni tehničar srednju školu, pa onda dodatno neko obrazovanje tako se preko interneta. Divno, Bojane, divno. A sad nam kaži, jel pratiš sport? Da. Da. Da li znaš? Za koga navijaš, šta si rekao? Zvezda. Evo ga, brate moj. Pa tako to smo i malo pre bili. To je to. Pazi ovako. U kom sportu se proslavio Frank Lampard? Vreme futbolu. Sad. Chelsea. Engleska. Evo, sve je tačno, sve je tačno. Pa, to je jedan od mojih omiljenih igrača. Da, da. Ja sam mnogo ranije, sad nešto malo slabo pratim tu englesku ligu. Inače, ja sam za Chelsea navijao. Ja sam, ono, baš. Junački. Meni je John Terry omiljen igrač. Ono, da, za vijekim vijekova. Da, dok je bio Mourinho, ja sam kad je bio Mourinho, da, nema, to je bilo meni. Fantastično. Mada postoji Di Matteo i ovi kad su osvajali onda Lige šampiona. Dobro, pa da. Drogba. A Peter Čeh, kakav golman? Perfekt. Ma, ljudi moji, evo, to je moj Ej, Chelsea i Zvezda, ma, mi smo burazeri, brate, ne znam šta ti kažem. Da. Tačno je sve, inače da kaže, bivši engleski fudbaler, sadašnji trener, najbolji je strelac u istoriji Chelsea-a. Eto ga. Idemo dalje. Restartujemo štopericu, 20 sekundi. Iskoristio si ovu jednu vrstu pomoći, a i nisi ni morala, ajde, iskoristio si. Nema veze, probili smo tako led. A sad idemo za tebe pitanje broj 4. Evo, reče ti čitaš. Pa da vidimo šta to čitaš. Čiji su bogovi u naslovu knjige Neil Gaimana? Vreme sad. To ne znam. Uf. Na Google. Na Google. Na Google. Dajte vamo pretraživač. Da vidimo. Da vidimo. Gospodin Gaiman je napisao knjigu. Samo Neil Gaiman. O nekim bogovima. Pa Neil da vidimo. Gamer. Je, Neil Gaiman. Neil Gaiman. Inače, bio je straight, ali... Sad nije. Tamo, američki bogovi. Dakle, čiji su bogovi u naslovu knjige? Šta si rekao? Američki bogovi. Američki, jel tako? Da, jel tako piše. Piše? Tako piše. A vidio ćemo da verujemo Google-u. Ajde. Tačan odgovor! Američki, američki bogovi. Tako je, Bojane majstore. Oćemo dalje. Da, da. Vraćamo okay, tablo. Vraćamo tu, da, neka ga. Restartujemo štopericu. Novi 20 sekundi za tebe tu. Pazi ovo. Ko je autor slike? David sa glavom Golijata. Vreme sad. Da li to znaš, dobri moj? To ne znam, to ćemo preskočiti. Ćemo preskočiti. Opa, a da nešto moraš da odgovoriš, šta bi rekao? Ticijan ili tako. Pa vidi, Caravaggio. Ne znam. Vidi, Caravaggio, ali pazi ovo, ti si rekao ja Ticijan. Da si rekao, na primjer, da ti ponudim odgovor, da ti olakšam, a nisi imao, bilo bi Caravaggio, Ticijan ili Rembrandt. O! Ovdje bi te ukanalili. Dobro je onda, dobro je, vidiš što Ne, ne znam, ja volim istoriju, ali istoriju umetnosti ne znam. Okay, znam okay. Po nešto, ali ne baš. Ja moram da pohvalim moju profesorku, bivšu Ivu Draškić. Ona je mene učila istoriju umetnosti, ja sam imao 9 i 10. A, bio je najteži predmet. Ema, da, profesorka, ako gledate, poz. Idemo dalje. Restartujemo štopericu, 20 sekundi novih za tebe je tu. Dobri moji, više nemaš ni jednu vrstu pomoći. Ali verujem, pazi ovo, da ćeš znati odgovor na poslednje pitanje. Nadam Može? Se. Nadam Si spreman? Da. Pazi ovako. Po kom pronalasku je ostao upamćen američki pronalazač Samuel Colt? Vreme sad. Pa po revolveru. Je to tvoj konačan odgovor? Jeste. Opala! Tačan odgovor! Znači, to je to! Samuel Colt, jedan od prvih Amerikanaca koji je pokušao da osvoji tržište Rusije. Pazi, da. Nema čovek. Colt, nema! Dobro, onda nisu lepo. Bili u zaračenim odnosima. Tako je, onda su bili cool. Da. Ovo, bravo, majstore! Evo, vere, tačno, ja sam znao da ćeš znati, bre! Pa čim ti imaš imanje, moraš nešto da čuvaš. Da. Imanje, ja sam to sve povezao, ali bravo. Ali nije dozvoljeno. Da, ali, znam i to, ali dobro, da smo u Americi, u Teksasu. Moglo. Može sve. Bojane, svaka ti čast, baš mi je drago. Ti si osvojio i zaslužio 13.000 dinara. Ajmo publikum jedan veliki aplauz za našeg takmičara. A divan je bio, nego kako.
Dolazi koverta, dobri moj, u tvoje ruke. Put putuje i dolazi. Čestitamo. Hvala. Molim te da prebrojiš. Bum. Da vidimo. Samo trenutak. Ovdje. Op, jel ima? Ima. Neka. Samo to, ako je glava na glavu, pa... 7, 9, 11, 13. U redu. Opa, svaka ti čast, majstor. Hvala. Živ bio, čuvaj se, sreću u poslu. Takođe. Pa mora dođi na pravom te višnje. Slobodno, imamo i trešnje. O, i trešnje, to volim, ljudi moji. Svaka čast za našeg takmičara koji je osvojio 13.000 dinara. Bio je divan i ako mislite, došite da ponovite uspeh ovog divnog gospodina. To je taj aplauz, idemo dalje. I došli smo do kraja današnjeg druženja. Moram pohvaliti hrabrost našeg takmičara. Imali su znanje koje smo mi i nagradili. Ali vreme je da se rastajemo, pakujemo se i krećemo put nekog novog grada. Pratite nas na Instagramu kako biste prvi saznali gde ćemo to biti. Budite dobri, budite zdravi i vidimo se uskoro.